srećan ti rođendan, Milice, 83 godine. Nije malo. Proživjela si dosta. Dosta si napravio. Želim ti da budeš zdrava i dalje, da praviš lepe slike koje ćeš izlagati na izložbama. Želim ti da napraviš puno video priloga da jako dobro praviš i da ljudi gledaju. Šetaj se mi, da ti nastavim. Budi zdrava. Srećno.